čuo sam da kupuješ novu Toyota Supra. Šta misliš koji je po tebi vrhunac automobilizma? Ovo zlatna era automobilizma. Znači, ovo. Obavezno kad ovo radite, morate da držite crevo preko gepeka. Nemoj slučajno da neko izgrebe gepek ovako. Koliko si uložio novca u svoje projekte do sada? I ćao ljudi, dobrošli na Petrohe City kanal, ja sam Aca. Dugo nisam snimao ovako jedan video, tačnije 3 godine. Baš sam iskopao na kanalu, pre 3 godine sam posljednji put seo ovako, stavio kameru na glavu i provozao se. Trenutno se nalazim u mom lepom Zemunu i upućujem se ka naselju Altina. Zašto? Zato što hoću da s vama odradimo zajedno jedan Q&A ili ti na srpskom jeziku da odgovorim na najčešća pitanja. Dok odgovaram na najčešća pitanja, odradit ću neke obaveze koje imam za danas. Danas je utorak, malo sam kasnije krenuo sa aktivnostima oko 10, danas ću ono, kasnije svratiti do firme. Hoću prvo da završim ovo što trenam oko YouTube-a. Prvo idemo na Altinu, zato što na Altini ima jedna firma koja radi neke zastavice, sad da vas ne smaram, a hoću da uradim neke zastavice za Mercedes. Tako da, eto, idemo prvo do Altine i na putu ka Altini odmah odgovaram na prvo pitanje. Prvo pitanje, odnosno, ja sam ih onako poređao po nekom nasumičnom redosledu, ali definitivno sam izabrao 10 onako najpopularnijih pitanja. Čuo sam da kupuješ novu Toyota Supra. Da li je ovo istina ili ne? Zapravo, mogu da kažem da ne kupujem definitivno novu Toyota Supra ili Toyota Supra 5. generacije i zato što mislim da trenutno nije moment za kupovinu tog auta. Oni koji me prate na Instagramu verovatno su sad skontali da su velike šanse da kupim taj auto. Gledao sam ih i preko, kod nas ih trenutno nema. Šta radiš liče? Aha, gužva je okej. Cene tog auta jako variraju, kad se pojavila bila je negde oko 55, 60, 65 hiljada. Naravno pričamo o verziji sa 3000 kubika. Dok cene danas idu na 70, 75 hiljada. Koliko god mi je cool auto, a stvarno mi je cool i stvarno se ložim na taj auto, mislim da je to prejaka cena za njega u zemlji Srbije. Ne planiram nijedan auto osim onih mojih dream automobila da zadržim duže od tipa 2-3 godine. I mislim da taj auto u Srbiji nema tržište za prodaju. Mislim da je nemoguće prodati Toyotu sa dva sedišta i sa, ne znam, 3000 kubika koja vredi 75.000 evra u Srbiji. U njoj je onaj B58 prelepi motor i sve sam istražio oko tuninga. Znači taj B58 se diže na negde oko 500 konja bez problema. Opet manji problem je to što nije 4x4, pa zadnji pogon ovaj, jako teško iznosi tu konjažu, ali i dalje prelep auto, prekul, sviđa mi se jer ih niko ne vozi u Srbiji, eventualno jedna 2000 kubika i nikad zvanično nijedna nova nije ni prodata u Srbiji. Ali verovali ne, stvarno sam bio na milimetar od kupovine. I onda kad se podvuče crta, eto samo po sebi odgovor, M4 je dosta bolji auto od Toyota Supra za skoro isti novac. Iako je kad izašao koštao dosta skupo. I još jedna stvar koju ne bih da zaboravim da vam kažem je to da postoji sajt carvertical.com za koji verovatno znate ako me pratite. Sajt na kojem možete provjeriti da li je vaš auto bio kraden, lupan, da li je vraćan na kilometraža, da li je bio taksi vozilo. No, sad ću vam pokazati jedan izveštaj na mobilnom telefonu. Evo sad ćete vidjeti izveštaj, šalim se. Neću vam pokazati izveštaj. Nice, interesantno. BMW. Neću vam pokazati izveštaj na mobilnom telefonu, imat ćete ga ovdje preko ekrana. Dakle, provjerite prilikom kupovine vaš auto i nemojte dozvoliti da vas neko zezne, prevari i da vam uvali nešto što je bilo lupano, poplavljeno ili tako dalje. Nemam nikakav problem protiv kola kada su polupana pa popravljena, ali je potpuno i ok da sve bude transparentno i da se sve zna. Zato iskoristite promo kod PH i ostvarit ćete čak 30% popusta za proveru automobila na sajtu carvertical.com. Dakle, promo kod PH i ne dozvolite da vas prodavci automobila zajebu. Promo kod PH, evo ga tu. Sljedeće pitanje, kako funkcioniše snimanje auta? Da li ti tražiš automobile ili ti ljudi nude iste? Pa funkcioniše po principu da ja, verovatno ste primetili da uglavnom snimam svoje projekte i u posljednje vreme ne stižem da snimim ništa osim njih jer ih imam sad ono 3-4 komada i onda apsolutno sam prezauzet njima, ali definitivno da sad na ovom nivou ljudi mi nude svoje automobile i imam sad neki spisak tamo koji ovaj, onako upišem s vremena na vreme i onda kada ja uhvatim nekog prostora između snimanja projekata, kada mislim da je pravi trenutak, onda uzem definitivno i snimim neki auto
kao neku recenziju ili neki test, jer smatram da treba da se, podeli. E, pazite sad sa leve strane, sad ćemo prođemo polako da vidite oci u ovoj zgradi. Gledaj sad kako je lepo. Ne znam da ste vidjeli, ja sam vidio. Uvek to radim, kako da prolazim pored nje. Uvek se tu lepo provučem polako da vidim oce u zgradi. Gledam da pravim neku meru, da to budu trke na kanalu, da budu putovanja, tuning styling projekti, da budu moji projekti i da bude nešto testo automobila, pa onako malo miksam. Pošto vozim trenutno BMW, mislim da ja apsolutno ne moram da koristim ove znakove na putu, već ja bi trebao da koristim, ili tako? No da, pa da, vidim, da, pa dobro, to je BMW. Šalno stranu, ova traka je za pravo, tako da ćemo ovuda. Samo se nadovežem još jedno prvo pitanje. Nisam rekao da nikad neću kupiti Supru, samo nije sad trenutak. To je to! Dogovorili smo se za zastavicu. Ovo da vam pokažem kako izlaz skica. Evo kako izlaz zastava. To je ideja da stavim na antenu od 126 i da to bude kao ona, kao zastava na onim bugima u offroadu. Koja ti je omiljena igrica iz detinjstva? Need for Speed Underground 2. Kad sam igrao onako slabije, jer nisam imao dovoljno jak kompjuter u tom trenutku. I sjećam se, to uvek uzem na početku tipa Peugeot 206 jer je mali izbor auta. I onda nakon toga sam uzimao ono A3-ke, pa onda one Lexus ES220 ili koji je već bio, ne mogu se setim. Ali uglavnom tako sam kretao Peugeot, pa neki posle Japanac, ono, pa neki Lexus, pa kasnije Toyota. Sljedeći pitanje, šta misliš koji je po tebi vrhunac automobilizma? Pretpostavljam da si misli ono kao koja je zlatna era automobilizma. I tu sam onako, baš sam ono siguran šta mislim, a to je da je ovo zlatna era automobilizma. Znači, ovo je BMW zlatna era automobilizma. Taj prelaz sa potpuno analognog na digitalno, to mi je bilo toliko cool, sa što više dugmića, kao što vidite dugmići ovde. I mislim da su zapravo tada pravljeni najbolji automobili, jer su tada automobili pravljeni neko da traju. Ovaj BMW unutra miriše kao, ne znam, E46 koji sam imao pre 10 godina. Ono isti miris je dalje zadržao. Evo Mercedes, sa onim da mogu da se parkiram, brzi ček. Evo me kod Caleta u SG auto i evo ga Mercedes, brate koliki je. Ne znam da li ga je grad rešio, ali ne deluje mi da je strašno, možda jeste malo, ne vidim previše. Prlja da bi vidio, uglavnom sad ćemo vidjeti da ćemo da upali. Opa, sad radi i brava. Do skoro nije radila brava, sad radi i brava, ali ono zbog čega sam došao kod Caleta je alternator i Alanser, u prošlom klipu ste mi rekli reši to, naravno ću rešiti, ali ne može sve odjednom. Rešen alternator, treba se rešio štipanje kajiša. Čisto se malo pojačam. Ali pre nego što doručkujem, ne mogu da odolim da vam snimim ovaj auto jer je prelep iz ovog ugla. Znači, pogledajte kako to izgleda. Uštekao sam se ovde u prirodi i društvu samo da bi njega snimio, da bi malo promijenio kadar. Evo, tu je i Sokić, tako da ku je rekao sok, tu je sok. I evo ga, BMW, kako lepo izgleda. Sljedeće pitanje, baš to ne voliš Dagde Mura? Nikad nisam rekao da ne volim Dagde Mura, samo sam rekao da nije moj, onako, nije mi omiljeni strani youtuber. Više gledam Matt Watsona, Matt Armstronga i, da kažemo, malo življe, da kažemo, likove, jer Dagde Mur mi je neko ono lik koji uvek ima istu energiju, uvek je isti, uvek isti ton, uvek iste fore, mada ima jako dobar ukus za automobile, što mi ne ide uz njega kao takvog lika. Tako da samo iz tog razloga smatram da je jedan od najjačih ljudi na svetu koji se bave ovim. Nisam onaj niko koji se loži na šmija, to mi je ono kataklizma, ali definitivno trenutno mi je najzanimljiviji, već 3 godine mi je Matt Armstrong najzanimljiviji lik i kada je vozio TT-a imao ono 5000 subscribera, od tad ga praktično pratim i mislim da je on i Matt Watson trenutno ono u najvećem hajpu i da su trenutno najbolji. Sljedeće pitanje, koji mi je dream car bio kad sam bio klinac i koji je sad? I sad je ostala situacija prilično slična. Kao mali sam se ložio na Lambo Diablo i to je u principu ostalo i dan danas. Mislim da je Diablo i dalje definitivno ono moj glavni dream car, ali pored njega, gdje si? Ali pored Diabla i dalje se ložim na Lancia Deltu. Dobar dan, Lavi, zovite. Da li mogu da poručim jednu piletinu, odnosno pileću tortilju, wrap? Bez paradajza. Sljedeće pitanje, koliko si uložio novca u svoje projekte do sad? Ne mogu sad se setim tačno starijih projekata, pa ćemo krenuti samo o projektima u posljednje 2 godine. Znači,
Ajde da krenemo celka. Celka je uloženo negde oko 3000-3500 evra, te 33. generacije. U njega sam do sad uložio oko 10.000 evra. E36 koji sam skoro zaboravio, znači dalje kod farbara, ne pitajte me ništa. U njega je do sad uloženo negde oko, ja mislim, 3000-3500. U V126-icu sam do sad uložio oko 2500-3, tako da tu imamo, ako sam dobro izračunao, ja mislim negde oko 20.000 evra na ta auta do sad. Pre toga smo imali Abarta, u TTS-a dvojku isto otišlo dosta para i to je to. E sad, bit će se odmah komentara, druže, ono, dakle tebi 20.000 evra za ubacivanje u kola, mislim, zašto ne trošiš neke druge stvari, ne volim. Svi koji me znaju, znaju da ovaj sat košta, ne znam ko košta, ali košta tipa 130 evra pre 10 godina. Ove patike su, ono, ne znam, patike od 10.000 dinara. Dečko car majice, jasno vam je svi da promovišem i reklamiram. Tako da, ne volim da bacam pare na neke stvari na koje ne mora da bacam pare. Ono na što trošim pare su automobili, jer to volim, to me radi i na to mi nikad neće biti ni žao, ni teško, ni frka. Tako da, meni je to u neku ruku i posao, meni je to u neku ruku, da kažemo, i obrt, tako da što više uložim, verovatno će mi se u nekom trenutku, mislim, u parama teško vratiti, ali u sreći i osmehu hoće! Ćao! Konačno, doručak, konačno vre. Bilo je pitanje, čim bi se bavio da se ne bavim automobilima i koji bi fakultet, da kažemo, u tom slučaju jurio i završio. Ne bih ponovo išao na pravni, jer prava me generalno ispostavila su što tu ne zanima. Mislim da bih išao u nekom pravcu marketinga, jer ja sam kao klinac imao baš davno VAP GPRS, se tad koristio, pa je bio onaj VAP sajt. I tamo sam kačio ringtonove koje sam nalazio, melodije one, polifone i monofone sam kačio, pa su skidali odatle. Pa se u nekom trenutku to i naplaćivalo, tako da to su mi bila ono, kažeš, prve zarađene pare. Nakon toga sjećam se, imao sam sajt serbiabet.com, evo, neki znaju, neki ne znaju. Oni koji znaju, znaju da taj sajt jako, jako dobro funkcionisao, sajt za online rezultate, uživo, odnosno live rezultate, i sajt na kom su u principu tada se prodavale pretplate za dojave, za tipovanja, za pomoć pri klađenju itd. Nakon toga sam imao sajt kimkosrbija.com, sajt u koji sam ušao zato što sam tada vozio skuter u tom periodu Kimko, i onda sam hteo da napravim neki kao community. Ja šta god da sam radio, sam hteo da imam neki community. I sad je vreme za šta? Da se kanal diže na viši nivo. Ko diže još kanal na viši nivo, praznog stomaka. Dakle, završio sam doručak i sad je vreme da idemo na viši nivo. Kako? Tako što ću kupiti bubice. Nakon 5-6 godina snimanja mislim da je red da konačno kupim bubice. Hteo sam u jednom trenutku pre jednom par meseci, ali nešto se izjelovilo pa su mi otkazali, tako da idemo sad da opet stavimo kameru na glavu, da idem kao Terminator okolo, idem tu na Novi Beograd od jednog lokala da uzem bubice i mikrofone i nadam se da ćete me onda i bolje čuti. Koliko je lep. Ali eto, stigli su mikrofoni. Aha, ovo se pali drugačije, okej. Okay. Okej. Okay. Mikrofon stavimo meni na majicu, na primjer, ajde. I sad to kao u praksi radiš. Evo, imat ćete zvuk sa DJI mikrofona za 3, 2, 1 i... Koji je najsrećniji moment koji sam imao kako imam automobile? Baš se sjećam onako dobro tog trenutka i taj trenutak mi prođe uvek kroz glavu kad god nešto od novih projekata završim, uvek upoređujem sa tim, kao da li je bilo bolje ili je bilo lošije. Kada sam imao skuter Kinko Super 9, počeli su da se prodaju kitovi od 70 kubika, dakle proširenje zapremine motora na 70 kubika i onda njegovo automatsko pojačavanje. KDM sistem je tada na Novom Beogradu radio te budževine, mislim da se zvao Nešali koji je tamo radio, i pojavio se za Super 9 odgovarajući kit za cilindar 70 kubika Malosi. Ja se sjećam da on tada bio negde dal 200 ili 250 evra i znam da sam to ono kao skupljao, da sam to želeo za svaki rođendan, za svaku priliku, kao samo hoću kit 70 kubika, hoću kit 70 kubika. Inače, Kinko Super 9 je imao vazdušno hlađenje i imao je 50 kubika i krajnja brzina mu je bila sa svim otključavanjima, olakšavanjima, sa drugim rolnicama, sa drugim auspuhom. Išao negde 60-65 na sat. Nakon toga dolazi najjači dan u mom životu do tada, stavljam kit od 70 kubika i taj skuter poludi. Ja ne mogu da vam opišem koliko sam ja bio srećan u tom trenutku. Taj skuter je leteo, znači vi date gas na pola, a on onako diže prednji točak, ono, odlepljuje se. Sad, pošto je to skuter, pošto nema brzine kvačilo, ne možete toliko lepo da ga dozirate. I vi onda kad navranete pun gas, on digne, pa izgubi snagu, pa baci. I onda sve se svodilo na to da imate snagu koja je onako prično nekontrolisana i mogu reći i opasna sad u
u ovom trenutku bi to tako rekao, ali ja sam tada moj osme kad sam ja na fontani se okrenuo i kad sam se provozao prvi put tamo od Otona Župančićem, pa kad sam ja vidio kako on ide umjesto 65, kako on ide skoro preko 75, ali kako on prima gas, kako on ide od 0 do 75, ljudi moji, čak sam tad mogao da uz neki drugačiji malo auspuh i uz malo teže rolnice sam mogao da ga napravim da ide možda i 100 na sat, ali nisam, uvijek me ložio to ubrzanje, nije me ložila krajnja brzina. I eto, to je bio zapravo najsrećniji moment ono vezano za četvorotočkaše ili dvotočkaše u mom životu. To je to što se tiče ovih pitanja koje ste mi vi slali. Naravno se sam odgovorio na ova najzanimljivija. Idemo sada sipamo gorivo ovog lepotana. Nadam se da će uskoro biti još prilike da se... malo je sudarčić, loš. Nadam se da će biti uskoro prilike da ovako nešto ponovimo. A sad dajemo desni migavac. Obavezno kad ovo radite morate da držite crevo preko gepeka. Nemoj slučajno da neko izgrebe gepek ovako. Da vas ne bi prebio. Kako je lepo. Samo druga felna. I to je tako.